Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Goran Sultanović. Ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojoj obično u goste pozivam u vaše ime neke moje drugare, za koje mislim da su svojim radom i kvalitetom svoga rada ostavili traga u vremenu u kome živimo. E sad, moj večerašnji gost mogao bi da ga predstavi na milion načina, a uopšte ne bi morao da ga predstavljam. Međutim, jedini čovjek koga znam, ne znam da li smo mi kao narod takvi, ali otkriću vam možda jednu tajnu branše posla kojim se bavim. Kada uradite neku predstavu, pa izađu kritike koje vas hvale, što je vrlo retko, onda uvek neko od kolega kaže, si gledao to i to, kaže, jesam, pa kakav je taj i taj, kaže, pa tako, misli, moglo je to i bolje. Jedini glumac koji u svojoj karijeri, da ja znam, i među mlađim i starijim kolegama nema takvih komentara, nego se za to uopšte ne pita. Zna se kakav je, odličan. Je moj vaš večerašnji gost, to je moj drugar, gospodin Petar Kralj. Pero. Dobro večer. Hvala ti što si odvojio vremena i pristao da dođeš. Ovo što Pera drži u ruci... Prerađeno vino, da. Prerađeno vino. Pošto Pera jedino čašu vina uzima u ruke kad seče kolač, pretpostavljam. I ja sam ispoštovao mog večerašnjeg gosta, tako da ti jedini imaš pravo da piješ. Znači, ovo je veče vino, pijanino, Pera, Kralj i nešto kratko. Elem, da započnemo tu priču koja je mene uvek intrigirala, bio je Gaga prošle nedelje ovde. Retki su ljudi koji su uspeli da toliko godina se bave nečim što se zove javni posao, a da sačuvaju svoju privatnost. Ja ne pamtim kada sam pročitao neki intervju o tebi kako kuvaš, gde provodiš slobodno vreme, ili da sam gledao neku televizijsku emisiju gde si ti... gde su tebi prevrtali život kao čarapu. Objasni mi tajnu. Pa, možda je bila neka od tih emisija. Ja mislim da u jednoj je možda bilo daleki nagoveštaj takvog nečeg, ali inače, ja mislim da se mi dovoljno pokazujemo i na pozornici i ovamo i onamo i da baš ono što ti kažeš, izvrćemo. Izvrćemo svoju dušu skoro svake večeri. I da je to dovoljno i da imamo baš prava da, pošto pokazujemo to ono najintimnije tamo gde, mislim, imamo tu veliku privilegiju da možemo da izađemo na pozornicu ili da izađemo ovamo pred ljude koji hoće da nas gledaju i slušaju. I da je to dovoljno, jer čovjek ipak mora da ima nešto što se na kraju krajeva... Nema ona da se krije, nego što se nikog ne tiče. Ali ta glad koju i mediji i ljudi, čitaoci, imaju potrebu da znaju sve o tebi, pa onda na ista pitanja, ali ne možeš odgovoriti drugačije, gde si se rodio, gde si išao u školu. Pa to je već da. Tako da te neke petlje koje ljudi verovatno imaju, neki nemaju, ali neki ljudi i neke naše kolege imaju preteranu potrebu da čim ih nema tri dana u novinama, to je već lampica koja se pali. Verovatno, ja nemam taj problem. Mislim, svedok sam ovog novog modernog trenda da više i ne dođu, da te nađu, da te vide, da s tobom razgovaraju. Čak ni ona sokoćala ne nose ono da te snimaju neki razgovor koji ne očekuješ. Nego zovu telefonom, da li biste vi, ne znam... I onda se strašno naljute kada ti vrlo vaspitano... On je arogantan, on je ovakav, on je onakav. Ja sam sad u taksiju, na primjer. Ne znam, zovete bez veze, idem na neko snimanje, učim tek, to se ne... I tu neka vrsta te o tom nečem što govoriš kao nekoj intimi, nekoj privatnosti, tu se više ništa ne poštuje. Ja sam i navikao da ponekad napišu tako nešto da i kad s nekim razgovaraš ozbiljno i praviš kao neki intervju, naravno nikad nisam autorizovao. Mada sam nekad voleo i ja da napišem kad ima vremena, ali nisam nikad autorizovao. Oni obično napišu uglavnom ono što se njima dopada, tako da... Što misle da će proraditi. Da, ta privatnost je... Rekao mi je Zafir jako seljak, pošto nemam... Ma i ja stavno mi ide ruka, onda se vratim. To sam gledao na televiziji i kaže, čaša sa stopicom se drži za ovu dugačku. E, ta se drži, ali vidiš, a to ova nema. Zato je ta bolja što možda držiš kako hoćeš. Kaži mi, ti si Sremac.
Ne, ja sam komplikovanog porekla dosta. Ja sam odrastao u Sremu. Pa to mislim. Odrastao sam u Sremskoj Mitrovici. Da. Pa posle završio gimnaziju u Novom Sadu. I tako da... To te pitam kao uvod u ono što pitam većinu svojih gostiju. Kada si bio klinac, jesi imao ti nekih drugih ideja čime bi se ti to bavio? Ne, ja sam se zaljubio u glumu još kad sam bio mali. I to ne vredi, to je bila propast. Još sam negde u osnovnoj školi napisao nekom pismenom zadatku šta ćeš biti, ja ću biti glumac. Da tumačim osjećanja drugih ljudi. Odakle mi to, to ne znam. Učiteljica nosila moje majici i ocu koji su bili profesori u Sremskoj Mitrovici kao vrlo poražavajući. Gde sad on će da ide, vidi mala baraba. Mislim, on je odabrao glumac, ali tamo bilo profesionalno podrište, bilo je tada divni glumac, onda je bilo drugčije vreme. Glumci su dolazili po nekim vrstama dekreta, dobiješ dekret, ideš tamo, obezbede stan i ovo ono. I meni je to bila velika čarolija i tu čaroliju sam se zaljubio. Odmah, još kad sam bio mali. A posle sam možda onako jedno vreme malo sumnjao, ali opet, mislim, jednom sam tako pomislio, kad su me opet natarali šta, da nisam glumac, onda sam rekao, bio bi novinar. Da, strašno kao mali, strašno se, imao sam veliki otpor prema činovničkom poslu. Prema onome od 8 do 3 ili od 8 do 2 ili od 6 do 3, to ne znam zašto kao još kao malo kao ranično, mislim sad bi voleo da imam tako radno vreme i sad još ima i subota i nedelja slobodno, sad bi vrlo voleo da tako bude i da ne. Meni je Bog ispunio. Uvijek dođe maca na vratancama. Slušaj, dođe, ja sam isto maštao, Bože, da mi je da imam kancelariju pa mi je dao Bog 2 mjeseca, zapravo 2 godine sedim, ne bi više. Jesi se zadovoljio? Ne bi živ, strašno je. Ali ovo, rekao si kad je dolazilo do sumnje, ja sam mislio da samo da neki tipovi kojima je to odmah krenulo od noge, ili ja se sjećam prvih televizijskih emisija, još ono dok je bio jedan televizor na celoj opštini, ti i Duško Golumbovski, to su počeci televizije kao mladi glumci ste u nekim dečijim emisijama. Hiljadu zašto, to Zoran Radmilić i Stanislava Pešić, oni su bili voditelji. Njih se ne sjećam, ali verovatno zato što ste bili mlađi. U to vreme je Duško Radović bio urednik dečijeg programa i on je tada, to su prvi počeci Brujića i Rošumovića, on je njih uveo da oni pišu scenarije za taj... Ne, ovo sam htio te pitam, pošto ja tebe kao odmah sam te znao, strašno sam zavide, ali ja sam ne znam da onda nije velika razlika u godinama, ali ne znam, kad imaš 12, 13, sa neko 20, to je onda strašno. Hvala koliko sam ja imao prilike tada, ne znam. Ne, nego ovo, rekao si malo pre kada su nailazili periodi sumnje. Da li je moguće da u tvojoj karijeri, koja od početka krenula onako, ne znam, odmah sa 30% pa na gore, da si imao tih perioda, što svi glumci imaju, Bože, jesam li ja za to, radim li ja to dobro, da je bilo i takve krize kod tebe u životu? Pa jeste, bilo je više, ja sam uvijek, nekako su me vaspitali da prestanem da vodim računa o tome, odnosno život me vaspitao da ne vodim računa šta su napisali o nekoj predstavi. I to što, znaš što mlad glumac, što pre se odvikne od toga da čita šta je o njemu napisano, da veruje u ono što radi. Ja sam od početka bio već tako vaspitan da tu prosto ne veruješ šta će moći neko da napiše ili šta neće napisati, da ti ne veruješ da si ti uopšte to igrao, to što piše ili da nije, ili pozitivno ili negativno nije važno. Ali prestaneš da misliš o tome, nego misliš da zaista učestvuješ i da li se raduješ tome što te večeri radiš, da li zaista veruješ u to i da ona publika, oni koji dođu, koji su seli tamo da te gledaju, da li oni u tome nešto nalaze, da li uživaju, da se s tobom zajedno raduju. I ako tu radost izgubiš, to je gadno. A sumnja u smislu profesije, to postoji stalno, to svi imamo, znaš kada počinješ nešto novo da radiš, to je katastrofa od, ili prva, već ono prosto prva proba u prostoru, kad počinješ negde tu da se snalaziš, ne znaš gde si i kako i ovdje, tek onda se pitaš zašto i čemu sve to. Međutim, one neke ozbiljne sumnje u smislu ove profesije, ja i kad sam možda naslutio da ću imati, nisam sebi dozvolio, jer ako dobiš neki dar od Boga, onda moraš taj dar poštovati, jer ja drugi i nemam, a taj dar mi je to omogućio i da ipak nešto
svoje intimno saopštim preko raznih, recimo, reproduktivci, moj deda i moja baba. Nije važno kako se mi zovemo. Mi ipak u svakoj ulozi u koliko imamo tu priliku, a ja moram priznati da sam imao takvih prilika, da kažemo nešto o svoje intimno, o svetu i o svemu, i o svojim, o svemu što, o ljubavi, o radosti, o mržnji, o tragedijama, svemu. Ima, ja imam sreću da nisam baš igao mnogo u političkim predstavama. Znaš. A i pokojna Mira Trajlović, ona je govorila da šta će političke predstave kad to mogu da pročitam u novinama. Tad je počeo politički teatar, ona je to tako, na to tako gleda, ali to imaš ove feljtone, u najboljem smislu feljtone, a ono drugo imaš u novinama, šta sad od toga da praviš prodaž. Tako da imam sreću da nisam to, ali hoću da kažem, ja nisam imao ni pravo. Prošlog proleća sam negde tu, bio sam umoran, ali baš sam bio umoran i onda nekako mi se učinilo da nemam ni pravo više da se bavim ovim poslom jer nema snagi. Jer za ovo on poslao. I to moram da ispričam na brzinu. Pokojna Ljubinka Bobić nam je govorila, nikad decu nemojte govoriti posao. Od celog života mora da bude hobi. I mora da se radite, mora da bude nešto što radosno radite. Izgrdila nam se jednom kad smo to spomenuli kao posao u Narodnom pozorištu svoje vremena. Napravit ćemo pauzu. Važi. Vidiš da te prekidam. Pa mene teško prekida. Jer ja kad ti... Dobro ti meni došao. Sve najbolje, bolje našao. Pomenuo si Miru Trajlović, to je ono o čemu sam hteo da porazgovaramo. Ti si imao tu sreću da pripadaš jednoj generaciji koja će, ja verujem, za uvek ostati u pričama. Generaciji Ateljeja 212. Imao sam tu sreću da kao mlad čovek ponekad se ušuljam još dok je Milo držao bife, dok me ne izbaci. Milo Vukanović. Sjajne generacije i ljudi i glumaca uz koju si stasavao, ali ne samo stasavao jer si bio najmlađi među njima, nego si bio ravnopravan učesnik u toj... Misliš u onoj zakulisnoj, onoj, kod Mila Vukanovića, kod gospodin Mila tamo, gde on govorio, sad dolazi prva garnitura, izbaci sve iz bifeja kad se završavale predstave. I danas igraš u svim pozorištima i... Uglavnom ti vidim u Ateljeju, kad nekad retko svratim. Međutim, sva pozorišta više izgubila su tu vrstu šarma. Ili ja kako matorim, pa mi se čini da je to... Pa ja stalno to mislim da prošlo smo u Beogradu, zatvaraju razne kafane na koje smo i navikli da svratimo i da naiđemo na određeno društvo, određene ljude, tu sretnemo. Tako i neka vrsta pozorišnog druženja posle proba i posle predstava se promenila. Ali to je valjda, tako je, tako to mora da bude. I ja zato isto kao i ti pomislim često da li je to žal za mladost ili je to prosto tako, novi mentalitet, novi ljudi, mladi ljudi, drugčije žive, drugčije se druže, drugčije razgovaraju, jer mi smo to, o Bože, koliko smo mi predstava napravili u bifeu, to niko neće da veruje, ja to, svi misle da ja to zato što volim da popijem, da ja zato smatram, milion predstava smo napravili, suštinska rešenja, razgovarajući posle probe u raznim bifejima, ali taj bifej Atelje 211, to je bila jedna stvarno. Sad, glupo je reći da to nije žal za mladost, to je prosto tako. Tih ljudi više nema. Oni postoje u našim sećanjama, ja mogu s njima da se družim. Ja znam tačno šta bi mi ko u kom trenutku rekao, kako bi reagovao, ali nema ih. I to je cela jedna, ovako jedna, kako bi, nešto neverovatno, jedna neverovatna zbirka, zbirka fantastičnih individualnosti i onako ljudi koji su puni duha, naravno, podrazumeva se talentovanih glumaca, raznovrsnih, koji su na moj život obogatili za sva vremena, ali... Prosto ih više nema i nema više tog načina druženja. Nekad je bila nekakva administrativna obaveza da se dođe u 12 sati u pozorište. Ako imaš problem, ako si u angažmanu,
moraš u 12 sati. Međutim, hotel je u 12 i postoja ta obaveza da se dođe u 12 sati u bife na neku vrstu prozivke koja nema nikakve veze sa profesionalnom, sa obavezama, sa predstavom, sa probama, ni sa čim, nego da se vidimo i da tu se pogledamo u oči i da jedan drugo kažemo gde smo šta propustili, gde smo, onako na izgled surovo druženje, ali veoma duhovito i sa velikom ljubavlju je tu. Kad smo već spomenuli bilo bife, on je imao običaj da sedi, do 12 je imao, pola 12 su bile devojke koje su tu nešto služili, u pola 12 on ostane s nama. I onda sedi dok god smo raspoloženi. Taško pošalje po harmoniku jeftu rekvizitera, on donese harmoniku. Đuza kad je raspoložen peva, kad ne raspoložen onda sluša. Ovi ostali ide, i to tako traje dok smo raspoloženi. A kad vidi Milo, kad vidi da je neko od nas u nekom... I sad ostane sam u tom bifeu, ne ima neke svoje one vrste problema u kojima niti sme da ide kući, niti mu se ide kući, zbog nečega bi ostao još, a vi svi otišli, onda Milo kaže, ajde kod mene na spavanje. I onda prespavaš, on napravi doručak i onda sutra dan opet u vam. I za njega je lepa anegdota što on nije pio do 12 sati pre podne. I onda sećam se, baš je sedao u jednom Bardolfu. A sedeo je tamo sa strane, pored čanka i čeka da bude 12. I onda je rekao jednom bar, daj pomeri tu kazaljku na 12, ne mogu da sačekam taj Rubino vinjak je pio. A da ne pričam koji su to ljudi sve sedeli u tom bifeu, naravno u to prepodne i kako su to bila prepucavanja. Bio jedan mali šank, bife nije bio veći od jednog 7-8 metara u dubljinu i 4 u širinu sa sve šankom. I tu je bilo Bože. Crveni frižider, ona sećija i ovaj tvoj... Sećija. Šank naš zajednička. Zatim Šanko nisi sedi samo glumče, nego bio tu. Pa ne, naših prijatelja muzičara. Pričali smo muzičara do toga da u jednom... Boris Radak, na primjer, imao je svoje... Majstor, on je imao svoje mesto gde su i Kabaljero je Rade Kabaljero, imali su, tačno su se stope njihove poznavali za istim tim šankom i tako dalje. Ali što ti kažeš pored glumaca koji onako, tek sad vidim kakvi su to glumčine bile, kao mlad glumac je ti imao, ne znam, neke primetbe na ovog i na onog, ali sada... Stvarno, i sjajni ljudi. Originali pravi, ali spomenuli smo neponovljive ličnosti. Prošli put jednu garnituru, da tako kažem. Da je u jednom momentu Atelje imao taj dramaturški odsek jači nego Akademija nauka od Mihiza, Brane Crnca, Danila Kiša. Ja sam par puta onako kao klinac početnik prisustvovao takvim razgovorima koje ću pamtiti do kraja života. Jer kad je vreme zezanja, onda je vreme zezanja kada počnu ozbiljni razgovori. To si imao šta i da naučiš. Kako da ne. Mihizu su donosili neki pisci svoje rukopise, baš u taj bife, pa onda to tako, onda tu nešto s njim, pa onda posle dođu. Pa onda opet tu, on je voleo, on nije bio isto kancelarijski čovjek, ali je voleo da u bife, onda oni to nešto ću. Ali inače, kad se otvore ovako svi zajedno, tu su bile rasprave nekim ovako ozbiljnim temama. Svi misle da je to, znaš, sede i piju. Nije tako bilo. I opet ja tvrdim da ljudi imaju tu neku predrasudu. Kad se neko druži u kafanskom smislu ili u bifeu pozorišnom, da je to sad tako nešto, sede tamo i piju. Nije tačno. Zato sam malo pre rekao. Mnoge predstave smo mi rešili, sedeći onako rasterećeni od onog prostora tu. A da ne pričam koliko su, kako sam si rekao, i ja se slažem. To je bila jedna mala škola. Prvo što u toj školi si morao da navikneš da ćeš doći na red. Da ćeš doći na red i da moraš da otrpiš sve svoje mane, sve svoje ono što gde si grešio, šta si napravio glupavo, šta si rekao glupavo. Izletiš pa kažeš nešto glupo pa te onda oni uvate u te makaze da onda shvatiš koliko ponekad
kažeš nešto što sasvim nema nikakvog smisla. Ali, Petre, pazi jednu stvar, ja ne znam... A sve to s ljubavljom, pazi, sve to s pošto uvažavanjem, pa nije... Sa punim uvažavanjem. Da, bez ikakve... Jer sećam se, ja nisam ni bio upisao akademiju, pa ti se obratim, Ihiz, i to ovaj... Pitate nešto, ja ne znam kako da počnem rečenicu od zbunjenosti, jer znam da svaki faul, svaka glupost će skloniti njegovu pažnju od mene i ko zna kad ću sledeći put doći na red. Jeste, ovo baš kao što slušaju svi ovi, sluša Radmilović, sluša Taško, sluša Baja Bačić, sluša Bardov, sluša Bule, sluša Muci, to sve sede tu i sve čuje šta si rekao i sad... Ako si rekao neku glupost... Ja danas kad uđem u taj klub nekog pozorišta, ali to se zove klub, ja atelje, ne znam, ranije sam, rekao sam i Gagi, po dva sata sam kretao ranije u varoš da bi elem nekako ušao u atelje. Sigurno da je kao rezultat, jer krajnji cilj je to ono što mi izvodimo na sceni, što si rekao na početku, ali da ta jedna sterilna atmosfera koja vlada po tim prostorima, prvo su oni tako i napravljeni. Kao stanice metroa. Pa to koje nove kafane, ja... A pritom i kafana kojih više nema. Mislim, ti si kompetentan čovek da s tobom porazgovaram o tome. Više kafana u Beogradu pravih i nema. Pa to, da, pa mislim, ima još nekoliko ponegde se nađe, poneka, ali ovaj, nema onih... Pa ja mislim da to potiče od toga što se ljudi drugčije druže. Drugčije se druže ljudi. Ti si, ono što sam malo pre rekao, to, u svakoj kafani u Beogradu znao si koga ćeš naći, kako to je... Ne, drugčije se druže. Prosto, znaš, ljudi sad odu posle probe u pozorištu do kući ili posle predstave odu, spakuju se odu redko kad se deši predstavu u kojoj ostanu ljudi. Jedno, malo da se podruže. A ja ne mogu da shvatim, ja ne mogu da razumijem da posle predstave se spakujem i sad idem. Čak i kad imam neka snimanja, gde moram da idem, ja ipak ukradem bar da jedno piće, da ga drmnem, razumem, da ga ono, bar nešto malo, da ima neki trenutak da se opustim, da budem sam i svoj i sa svojim drugarima sa kojima sam proveo to veče i koji smo, mislimo da smo, uvek smo sresni mi posle predstave, naiva glumačka. A imaš jednu potrebu da posle sve te koncentracije koju imaš u tih sat i po vremena, imaš jednu potrebu da prvo popričaš sam sa sobom, da se opustiš. I da ništa, niko te ne pita. Ima taj jedan prazan prostor. Nije to prazan prostor, to je ono, to je fenomenalan. To je vraćanje, vraćanje. Ali tu ne daš niko da ti se sad to... E, zato postoje ti fenomenalne bifeji ponekad. Postoje još uvek, ima. Neću da imentujem bifeje, jer će biti da ih reklamiram, ali ima još uvijek ponekad i zavisi od opet od sad podele zavisi, u predstavi. Od podele u predstavi. To je suštinska stvar. Od podele u predstavi, čak i još uvijek i posle proba ima još uvijek takih stanja gde sednemo i da razgovaramo. Pa, neko ko naiđe slučajno u bife vidi da mi nešto tu, on ne može ništa da razume. Ne može da razume ni blizu o čemu se to radi. Mi pričamo o nekim tamo, da pomeri mi ovo ovde. Pazi, tamo mi, gledaj, ovo onako, ovo onako. Znaš šta je, to su takvi razgovori, nemo stvarno da uvatiš o čemu se radi. Jer još uvek toga ima. I ima lepih atmosfera još uvek. Ali opet to si upravo, od podele zavisi. I ima podela posle kojih mi stvarno se radujemo što smo to lepo. A uvek mislimo da smo lepo uradili. I da je to bilo, i onda imamo potrebu da se još malo odružimo, da još malo to otraje negde, da se odmah ne rastanemo, da idemo o to. Uvek ću se sećati komemoracije Taletove, Taška Načića. Cigo Jerinić izašao na scenu i rekao, to što je rekao nije ni važno, ali je stvar završio tako što je rekao, ja se nadam, da kad odem gore, da će me ponovo primiti za svoj sto i da ćemo opet sedeti zajedno. Glumac, pozorište, ti si čovjek, ja ne znam, 365 dana, da li imaš 5 dana slobodnih i ne pitam te za slobodno vreme. Ranije si malo košarku, ono, džuskao, kad te nateraju. Da. Ali ja mislim da 365 dana, ti si 360 dana, svaki večer je zauzet ili drugarima, ideš na promocije knjiga ili tako kao meni negde gostuješ u kabareu ili ovakvim emisijama ili šta već ja znam. Elem, kako to sve izdržava što traje više od 40 godina? Pa rekao sam, ja sam samo povremeno imam
Imam neko, moram da ispričam ovaj... Naš divni prijatelj Mihajlo Viktorović, on je bio isto naš čovjek i u ovom pogledu, ali nikad nije priznavao ni da je pod utjecajem alkohola, ništa, samo ga umoran sam. On je samo priznavao umor, tako i ja priznajem samo povremeni umor. A onda opet kad se osvrnem, osim onih koje volim i onog okruženja, kad se osvrnem šta ću ja sad sa sobom, ja vidim da osim pozorišta, osim mojih drugara iz pozorišta, osim glumaca, dobro i glumica. Dobro. Dobro, to... Gdje da odem? Ja sam s divne drugovima, košarkaše, božanstve, i igrao sam i tenis jedno vreme. Divne drugare. To ne znam. Ali u suštini, ono odakle, i oni mene verovatno vole i poštuju, to je to što sam ja glumac, što na neki način... mogu da me otpoštuju u tom poslu. Znači, ja postojim na osnovu nečega. Eto, i kažem ti, kad tako dođem u neko beznađe, kad sam kao Mikica umoran, onda ja vidim da nema gde. Dobro. I vratim se. Kako čovjek koji je, što kažeš, drugari, pa gde ću beznađe, kako mlad glumac, poput Petra Kralja, pre nekih, ajde, ne znam, ja kad hoću da kažem davno, ja kažem... Ja sam računao i teo sam da... Da ti skreneš pažnju? Da, ne, zvali su me u Pančevo da pravi neki... Festival? Da, i onda se setio, ja sam primljen, Ognjenka Milićević me primila 60. godine, to je znači 45 godina. 45 godina u stvari, jer gdje sam prvo uskočio, to je bilo kod nje u njenu predstavu i kurska priča u Narodnom pozorištu. Ali kako tako jedan mlad glumac, jer ja ne znam, sad ćeš me ti ispraviti. Ja mislim da prvi čovjek za koga sam čuo da je sam izašao na scenu je Petar Kralj sa Tolom Manojlovićem. Živa život Tola Manojlović. Gledajte, strogo istorijski gledano. Dobro, kad bi neki teatrolog rekao, prvi je bio Paja Minčić u Ateljevu 211, igrao ovoga Gogoljeva, dnevnik jednog ludaka, jeste. A drugi je bio moj prijatelj Dule Gogolubovski, kojeg se spomenuo, koji je igrao basne Miša Radivojevića, sadašnjeg filmskog reditelja, a onda on je malo po studijama bio mlađi, a po godinama stariji od nas. To su bile divne basne gde je Duško sam. Dobro, nije prva monodrama u tom smislu. Nisam ni mislio o tome da tragam i hvala ti što si me edukovao, ali prvo nešto što je strašno odjeknulo, ja mislim da i ti dan danas na neke pozive, još dan danas govoriš to ovo. Ne, na pozive igram, još nije skinut s repertoara. Znači igraš koliko? 35 godine? 67. godine. 67. Da. Ne znam, tematika mi je slab. Objasni mi taj fenomen. Ej, ne volim statistike. A si me naterao za 45 godina, jer sam dužan profesorki da se javim. Da se zahvalim što me primila. Ako odem na kviz milioner, da označuju to. Da je Zoranov deda bio Nemac i da je prvo Paja Minčić i Duško Golubovski treći Perekrak. Ali suština mog pitanja je bila ta. Sad će oni to tamo nekog da pitaju. Suština mog pitanja je bila ta. Kako jednom mladom glumcu padne na pamet i skupi hrabrosti glumcu koji igra, koji je od prvih dana je važilo talentovanje, već si ti tu. Kako ti padne na pamet da prvo izađeš sam sat i nešto, da ogromna hrabrost i ogroman napor jedan i pritom da igraš čoveka koji je van tvojih godina, van tvojih stremljenja, da ne govorim o kasnijim monodrama. To je, ima nekoliko krivaca, jedan je Radomir Stević Ras, veliki mecena koji je dosta nas mladih pomogao, a mene izuzetno mnogo pomogao. I uveo me u beogradski pozorišni život i uopšte u beogradski život. Zahvaljujući njemu sam se ja družio posle i sa pesnicima i sa svim ovim drugim ljudima i sa slikarima sa kojima mi na akademiji ne bi ni stigli ni da se upoznamo ni da se družimo. Kod njega sam prvi put pročitao to, Moma Dimić je donao u delu, je objavljen samo jedan odlomak. I tu je bila ona anegdota o tome kad on ide kod doktora i kad kaže šta te boli, on kaže sve me boli, šta me boli, kaže boli te i kosa. Pa kaže kako, bolela bi mi ona da je ne šišan.
I to je tako, ali to je jedan deo iz Tole koji smo mi čitali kod Rasa u njegovom ateljeu davno, davno. I tako je taj Tola negde već ušao. Ali on je posle, bila je jedna pauza. Kad si mlad, imaš dosta snage. Trebao sam da idem u vojsku. I igrao sam u to vreme Maksima Crnojevića u Narodnom pozorištu, da je bila izašla premijera. I sad ništa mi više niko u Beogradu ne daje, jer te sedeće sezone ide 27 godine u vojsku i ništa. I onda je naišao Petar Teslić zajedno i negde na njuši isto taj tekst Mome Dimića. I preko Rasa mi to napravimo i sedeli smo sami. Sami smo to radili, nas dvojica. U ateljevu pustili su nas, tad je bilo tako da... Verovatno će tako biti i vreme i ponovo. To je lepo. Daju ti prostor, radi, onda dođe nekakav umetnički savjet ili sad kako će to u buduće zvati, ne znam. I onda ti to ponudiš i to gledaju. Zvati se vlasnik pozorišta. I onda se to igra. Sad sa Tolu mora da... Ja to pričam, imam ja neku... Pošto je Tola živeo život Tola Manojlović, ja sam smislio neku svoju monodramu Živeo život ja pa ja. Naravno, među javom i mesnom, to je dodatak. I onda sam te 67. godine odigrao Tolu u januaru mesecu zimi. Onda je verovatno Bajca ili neko od naših profesora poslao ove koji su odlučivali u Dubrovačkim letnjim igrama. Da tajno gledaju Tolu Manojlovića, seljaka, kamerojesca iz Nemeni kuća. I oni su to gledali tajno i ja posle toga dozovu me u Zagreb i dobijem posle da igram na Dubrovačkim letnjim igrama Hamleta. To su ti te priče. A to je sve zahvaljujući tome što nisam sedeo da, nisam želeo da sedim besposleni, što je Pit i Mraš i svi smo to, taj tekst zavoleli. I u ateljevu, posle tih proba koji smo spustili tako da radimo volonterski, prosto onako dođeš tamo u neku salu. Oni došli, došao umetnički savjet, je to tad se zvalo tako. I za 7 dana su opremili, zvali Milice od Mače da napravi dekor. To je bio jedan kazan oko koga se peče rakija, samo oslikan Milićevom rukom. To su ti take priče, znaš. Ali to je samo zato što ako u ono vreme nije bilo baš mnogo posla na televiziji, nije bilo ovo, nije bilo onog. I iz nedostatka lenjosti u to vreme. Sad bi volao da lenjstvujem, ali... Ali dobro, nije samo Tola, ti si mnogo, mnogo, pored svih tih Hamleta i Bija, i da ne spominjemo neke druge i male uloge, ali pa pazi, igrao si stalno i to, i dobar repertoar, i veliki repertoar. I koliko si ti u stvari monodrama napravio? Jer sad je u Zemunu trebao da bude taj neki festival, kaže Pera igra 7 dana svoje monodrame. Pa imam ovu jednu moju tu životnu ispovijed, imam Tolu i igrao sam jedno vreme bohemski život mog, nažalost, pokojnog prijatelja Milisava Krasmanovića, zvanog Krca. Milisava Krasmanovića, koji se pojavio jedno jutro na Crvenom krstu dok su bombe padale na Beograd i rekao, bato, imam problem, 3 meseca nisam platio struju, ali Pera je uzeo da priča neke moje priče i ti te priče na zadovoljstvo i publike i moje sporadično pričaš kod našeg drugara, brace Petkovića u garaži. Pa bi te zamolio da ovaj blok završimo se nekim od tih priča našeg drugara, velikog pesnika, velikog beogradskog boema, Milisava Krasmanovića. Zvano Krca. Zvano Krca. Pa Krce, boemi, njegove priče, ja volim da odrecitujem onog Raku Drajnca. Glad mi je beskrajna, ruke večno prazne, noću niz ulice gradske, na prstima nosi mesec i tugu ostavljam pod prozorima izgubljenih žena. Dao bih sve, a ništa nemam. Glad mi je beskrajna, ruke večno prazne, između ostalog i zbog toga recitujem Raku Drajnca, zato što je Krca dobio nagradu Rake Drajnca za neki rukopis koji nije bio ni objavljen. Pa tu ima on isto raznih priča, ali inače njegove priče počinju tako što kaže... Moji ispadi su počeli u ranom detinjstvu. Ne miriše na dobro, govorili su moji roditelji, kad sam ja bar jedan dan bio pristojan i dobar. Tukli su me bez razloga i bez ikakvih. Tukli su me bez logike. Zbog raznih stvari. A pop Vitalija koji me krstio, odmah posle krštenja se obesio. Je vidio da je krstio đavola. A moja baba, Latinka, govorila je da je pop Vitalija video da je krstio Antikrista.
I da je morao, kaže, kad se ovo pravilo, đavoli su kolo igrali. Maturu sam završio u Novoj Pazovi. Tu sam doživio prvu ljubav i prvo pijanstvo koje je posle trajalo decenijama. 67. godine došao sam u Beograd. Tu sam se odmah udružio s pesnicima, odmah sam... Krenuli smo stihijski u alkohol, tu sam vežbao slobodu ponašanja, slobodu mišljenja. Sedeli smo u takozvanom Bermudskom trouglu, najčešće. To je Grmeč, Šumatovac i Lipa. Tu smo, a često smo sedeli i u klubu književnika. I sećam se, Ambro Marošević i ja, jedno smo seli da pišemo ciklus o narodnim herojima. Sedimo tamo, a tu na vratima tu su bili, osim divne kuhinje koja je bila u klubu književnika, i tu nas Baba Rada jedva puštala, kad kažeš ja sam pesnik, ti si pesnik. I jedva smo ulazili u klub književnika, a tu Buda i Iva imali su tamo u kuhinju se sedilo dva dežurna policajca koji su čekali da mi bohemi nešto lupimo i da nas vode u Majke Vrosime. I sećam se to, Ambro i ja krenemo da pišemo tu. I evo jedne pesme iz tog ciklusa. Borio se borio, dok se nije u keks pretvorio, heroj naš Josip Kraš. Ustanemo nas dvojica, odrecitamo to gromoglasno, ali nismo stigli da se poklonimo jer su na dva policajca došli odmah da nas vode. I tu su nas obično puštali posle kad se istreznimo i srećam se. Bohemska vremena nestaju. Nema ih više, ali srećam se u ono vreme, sretnem policajca Jovića, tako sam ga zvao. Policijo, ajde da vodiš na piće. A on kaže, nemam para, ali imam ideju. Sedi tamo u Grmeč, kod konobara Mitra, popi 4 dupla vinjaka i onda kad on dođe da naplati, kaže da nemaš para, nek zove policiju. Ja sam dežuran, pa ću doći da te vodim u drugu kafanu, u stanici. To su krcine pričice, ali moram da, pošto je krca neodvojivo je u tim svojim memularima priznavao ipak za najvećeg bohema Jašu Grobarova. Moram jednu Jašinu pesmu da vam na kraju ovog bloka odrecitujem. Ta je pesma ovako. Ja čistim, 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 bacim metlu pa mislim, ja mislim, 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 uzmem metlu pa čistim. Bravo. Napravit ćemo živnu pravdu. Imam predlog da napravimo serijal, emisija. Ovo vreme leti. Nisam, svašta te nisam nešto pitao, ali namerno sam ja u svoj glavi zamislio da za sam kraj emisije ostavimo jednu temu gde opet si ti u dva minuta prema što si ušao u studiju milion zabrana stavio, koja normalno neće otpoštovati, pa neću zato što je ovo moja emisija, ti si moj gost. Ja samo, nije mi prijatno da me hvališ. Nešto, brani se, bori se, kaži, nije tačno, da će narod da kaže, evo ga, Pere, kraj lažu. Sutra kad kreneš... Pa ja sam sam sebe hvalio, zato što još i ti da me hvališ, to bi stvarno bilo već prijatno. Neću da ti hvalim, evo, pristaj, neću da ti hvalim, ali šta hoću. Hoću da kažem da moj drugar, Pere, kraj, ukusi su različiti, o njima ne pričamo. Je čovjek, pored toga, koji onako, ako za neki ljude mogu da kažem, spada u bardove glumišta. Mada ja ne znam to tačno šta znači, ali kao to je nešto veliko i ti to jesi. I ti si čovjek koji definitivno najbolje govori poeziju na ovim prostorima. Kaži mi ta ljubav, pa ne, zato što ima mnogo glumaca i svi nažda misli, pa njanja, njanja, ja napravim glas na debelo, pa kao to lepo zvuči, prosto tako što je plemkinja moja, pa... Ali ti od svake pesme praviš predstavu.
Otkud ta ljubav? Ali stvarno otkud ta ljubav i otkud te ideje koje ti... Pao sam u nesvest na prošlom brodu, sad ćemo opet igrati taj brod. Kada si neku pesmu govorio sa koracima iz Singing on the Rain, ono kao Bing Crosby. Pa to je ova pesma. Mislim, ljubav prema poeziji, kratko pitanje. Pa ljubav, pa eto, pričali smo malo pre o Krci i o pesnicima Bohemima, a ima još... Pa znam, ali nisi pio sa Dučićem, Šantićem i Rakićem. Ajde, s Branom Petrovićem, sa Krcom, to je opravdano. Pa Brana Petrovića, mislim, volio sam mnogo i Branka V. Radičevića i njegovu poeziju. I mislim, preko tih bohemskih druženja onda sam došao i do poezije. Ali naravno negde, ko zna zašto sam ja zavoleo uopšte da govorim pesmu. U domu negde kad sam bio blad, onako, pa odeš kući. Vratiš se kuće, imali smo lepu bibliotečicu moju. Moji roditelji su imali tih knjiga. Pa sam to čitao i to me nekako u to vreme... Znaš kako, kad si mlad, patiš u proleće, patiš u jesen, pa stalno nešto patiš. I onda su me spasavali od tih raznih vladalačkih patnji i nesrećnih ljubavi. Znam, Pero, ali... Mislim, ako doslovno hoću da kažeš, možda sam i zavoleo poeziju da bi se spasao od nesrećnih ljubavi. Pa mislim, to je možda tako jedna glupa definicija. Nije glupa, mi uopšte volimo da patimo kao narod. Ali ovo sad, znaš, strašno interesuje. Volim ljubavnu poeziju. Da, kaži. Pazi, čovjek izađe i sad, pogotovo u ranije one prijedbe, pa je prvi deo borbene pesme, pa ljubavne, pa dočekamo narodne pevače. Ali ne samo ja, nego i ljudi koji nas gledaju. Ne postoji čovek koji nije doživeo to kad ti govoriš stihove. Na hiljadu nekih mesta gde su razni ljudi. Znaš, za poeziju, ja zato volim garažu, zato što tamo dolaze ljudi koji vole poeziju. I onda je tu lako govoriti kad svi slušaju. Ti možda slušaš tišinu, da praviš pauze koliko hoćeš, da radiš šta hoćeš. Ali se dešava da, ne znam, 300-400 mesta ljudi raznih ukusa. I bio sam prisutan kada kaže, jao, kako će Pera, i izađeš i za 5 minuta se sve pretvori u uvo i u tajac. I to malo ljudi ume da uradi, a ti pritom se ne udvaraš publici, nego svaka tvoja pesma je u drugom ritmu, drugačije priče, nekad ponovljen stih. Mislim, to se mora uraditi, to se ne može pročitati s lista. Tako da ti ipak radiš na toj poeziji, mislim, dozvolit ćeš mi da primetim. Ja se družim s tim pesmama, da. Mislim, jedna od stvari, osim, sa velikim zadovoljstvom sam dolazio uvek na kabare u garažu, to je tako. I dolazit ću, naravno, kad god budem slobodan. Ali jedna od stvari koje se zaista na tu temu, sad si me podsjetio, ponosim, to je što je Dragan Stojnić me pozivao na svoje recitale. Dragan Stojnić imao divne recitale, on je peo po 45 minuta, on i njegov Đorđe. Ga prati, onda ja... On je zvao i druge goste, ali ja sam jedno 5-6, ako ne i više puta, bio njegov gost. I onda on meni ostaje 10-15 minuta da ja recitujem. I onda on opet peva 45 minuta. I to sam bio ponosan što je on me u svoj recital koji je bio tako nešto... Teško se može tako nešto ponoviti. On je, svi su mislili samo kao za dan žena, pa ovo, pa ono. Nego to je bila jedna prava, lagana, ozbiljna, šansonjerska muzika koju je on zaista imao jedan lagan glas, nenametljiv glas. I to je, on je polu pričao, on je čak to jedno mi rekao u jednom intervjuu, tako da... Eto, tu negde, u to, kad sam uspeo i u to da se uklopim u taj neki divan njegov recital, ozbiljan. To mi je negde ovako još više podstaklo da ne odustanem od tog bavljenja. Kad zavolim po neku pesmu, ja je zavolim, gotovo. Bora Dugić, koji, složit ćeš se sa mnom, je, ja kažem, kada bi pravio reprezentaciju koja bi predstavila srpsku kulturu, on bi sigurno ušao među prvih 5 ljudi. Ma, ne može bez njega, ne može da se zamisli uopšte. Ali je Bora došao sa zadatkom ispred tebe. Znači, Bora Dugić nije rekao, Petre,
kaži mi neke stihove, malo ljubavne, malo ove. Bore, tebi postavio zadatke i rekao, o tome smo pričali. I time se ponosim isto. I time se ponosim, sam bio negde dalekom fonu na koncertu Bore Dugića, koji je bio fenomenalan, ali ne samo taj, nego Bora Dugić je uopšte jedna pojava koja je na ponos naše, ne samo... Ja isto volim poeziju, međutim, ta priča je, kako ti kažem, negde to kad kažeš, ne znam, na ulici, kad bi pozvao ljude mene, kad bi rekao, ajde dođi na večer poezija, prvi bi zbrisao onako, a volim poeziju, stvarno volim, međutim, To je kao kad bi isto rekao, dođi na koncert Bore Dugića, on će svirati frulu, a posle vidiš da to... Da je to nešto da ne možda da se vineš u nebesa. Dok nisam znao Boru Dugića. Ali, strašno sam ponosan na tako neke naše kolege i neke ljude koji nisu glumci i koji vole poeziju. Jer, stvarno, poezija, da li je to zbog duše patničke nam rase ili zbog tih nesretnih ljubavi, ali su retki ljudi... To sam ja onako rekao. Ali su retki ljudi... Kad ne znaš što da radiš sa sobom. Koji priznaju i koji znaju to da rade. Tužne večeri. Koji su pesni? Sigurno imaš neke svoje favorite. Ali ne lista od 100, nego recimo... Ne bih pravio listu. Ne bih listu. Ali imaš svoje favorite, ili tako? Kako da ne, pa najviše se družio sa... Sa Branom Petrovićem, sa Branko Radičevićem, sa Lazom Kostićem. Lazo Kostić. Nezaobilazan, ne samo u oblasti poezije, nego sam igrao i Maksim i dan danas recitujem ponekad to. Zadocniti se, prehitriti se, pogoditi ili promašiti čas. To nema ništa bolje od ni biti ili ne biti, nije tako napisano. Uradio si se Preletom. Santa Maria de la Salute, jel? Da, to su Vlada i naši drugari iz PGP-a su uradili to čak i kao disk. Tako da, ali ja mislim da ga više nema. Da li misliš, hoću da proverim nešto? Ja mislim da Prelet, to je tako dramatično. Ja, nažalost, nisam čuo, nisam bio, jednostavno mi je promaklo. Ali, da li misliš nešto, pričam se nekim ljudima, posle svih ovih zala koje smo radili jedni drugima i koje su nama radili u ovih 15 godina proteklih ili još ne znam koliko i pored te neke agresivne kulture koja nam se nudila preko medija, da li bi ti recimo pristao da ne znam, jedan put mesečno, jedan put nedeljno, jednom u 15 dana u nekoj emisiji iza ponoć i pred ponoć, da li misliš uopšte da bi to narod gledao da se odvoji 15 minuta za poeziju, gde bi uz pomoć svojih kolega ti, eto tako, govorio neke stihove? Kako da ne, u svoje vreme na Radio Beogradu treći program je imao takvu jednu emisiju, jednom nedelju. Pa imala i televizija, peva pesnike i šta znam, ali toga više nema. Da li misliš da bi na neki način... Pa ja sam siguran da bi ljudi to voleli. I da je to u krajnjoj liniji dužnost jedne generacije nekih ljudi da to ostave kao ostavštinu za budućnost ili pokušaj da vas postavimo... To nas obavezuje prema onim ljudima, prema pesnicima koje smo i voleli i koje volimo i da čitamo i da govorimo. Petre, proteklo mi ovih satić vremena. Stvarno ti veliko hvala, znam u kakvim si obavezama. Poštovani gledalci, kroz ove neke priče s brda, s dola, ja bih više voleo da sam s mojim drugarom pričao za kafanskim kockastim stolom, ali sam siguran da ste čuli neke priče koje do sad niste čuli i da ste iz ovih priča koje je pričao Petar, a ja mu smetao, čuli i saznali način na koji razmišlja Pera Kralj. Ovo je bila emisija Veče, vino i pijanino, koju ću završiti tako što ću zamoliti Peru Kralja. A kako bi drugačije završili ovu emisiju? Ovo sam čekao da nam kaže neke stihove. Kakve su njene namere kad sve žive sahranjuje, samo mene oživljava? Ima li Ana stvarnog razloga da tako lepo spava?
On ne laže vas. Kad Ana plače, to je lepše od kiše, od voća, od rakova na žaru, od ptice u galopu. Nisam joj valjda vica radi prokocko celu Evropu. A kad se svlači, slobodan i proklet. Prisustujem, a ne znam kako preživim, najvećem čudu u svetlosti. Da bih tebe ogrejao, Ana, zapalio bih i svoje kosti. Ona može na svojoj usni da spaja more sa cvetovima. Može u svakoj državi da bude referent za kišu. Može pod mojim prozorom da spaja Dunav i razne druge vulkane. Ja mogu da se zakunem u sve što imam i nemam. Da svet postoji zbog Anje. Kakve su njene namere kad sve žive sahranjuje, samo mene oživljava. Ima li Ana stvarnog razloga da bude tako lepa kad spava? I puževi, i cvetovi, i Englezi, svi već znaju, ona može poljupcem od svake bolesti da izleči, ali ja nju najvolim kad spaja svetlosti, kad rešava reči. Ona to čini kao da se igra, a mene izgleda kao da svet stvara. Traži se, na primjer, reč koja može vodu da pije, da gori, da leti ili da spava. Reč koja nije kao obične reči. Reč koja može da rešava ukrštene reči. Tada nastaje mala drama. Voda otiče za svojim obalama. Ana naga na mom dlanu večnost osmišljava. A mogla bi baš nju briga da se razboli ili da spava. Dok je tako opasnu držim u zagrljaju reči se same rešavaju. Kakve su njene namere kad sve žive sahranjuje, samo mene oživljava, što se bar ne pokrije kad spava. Ana rešava ukrštene reči.